Priče Solomonove 11. Gospodu su gadne terazije lažne, a tegovi tačni njemu su milina. Kada gordost dođe, dođe i samota, a mudrost je u krotkim ljudima. Čestitost vodi poštene, a nevernike upropašćuje dvoličnost njihova. Nema koristi od bogatstva u dan gneva, a pravednost od smrti izbavlja. Pravednost besprekornom put ravna, a zlobnik pada zbog zlobe svoje. Pravednost izbavlja neporočne, a pokvareni se hvataju u žudnji. Kada umre pokvarenjak, umire i nada. Propada mu nadanje u snagu. Od nevolje je izbavljen pravednik, a zlikovac stiže na njegovo mesto. Bezbožnik ustima ruši bližnjeg svoga, a znanje spasava pravednika. U napretku pravednika grad se raduje, a od sreće kriče kada stradaju zlikovci. Blagoslovom čestitih grad se uzdiže, a ruši se zbog usta pokvarenih. Bezuman je ko prezire bližnjeg svoga, a razborit čovek ćuti. Klevetnik se skita i otkriva tajne, a ko je vernog duha, taj ćuti o tome. Narod propada gde nema mudrog saveta, i uspeh je u mnogim savetnicima. Zlopati se onaj ko jamči za tuđinca, i bezbedan je čovek koji mrzi da jamči. Blagonaklona žena zavređuje čast, a okrutni ljudi blago osvajaju. Milostiv čovek čini dobro duši svojoj, a silnik samom sebi škodi. Pokvarenjak zadobija nepoštenu nadnicu, a ko seje pravdu dobija poštenu nadnicu. Život daje stamena pravednost, a u smrt hrli one što zlo čini. Gospodu je gadno srce pokvarenih, a uživanje su mu ljudi besprekornog puta. Nesumnjivo je da zlikovac neće proći nekažnjeno, a potomci pravednika bit će izbavljeni. Lepa žena koja se odrekla pameti, zlatna je brnjica na njušci krmače. Želja pravednika je samo na dobro, a gnevna je nada zlikovca. Neka prosipa, a opet ima više, a neko čuva i ne da šta bi trebalo, pa ipak osiromaši. Darežljiva duša bit će nagrađena i napojen onaj koji druge poji. Ljudi kunu onog ko zadržava žito, a blagoslov daju onom što ga prodaje. Ko predano traži dobro, traži naklonosti, a ko traga za zlom, ono ga istiže. Pašće svako ko se uzda u svoje bogatstvo, a pupiće pravednici ko zelena grana. Ko zapusti porodicu na sledeće vetar, bezumnik će biti sluga srcu mudru. Plod pravednika je drvo života i mudar je onaj koji zadobija duše. Gle, veći pravednik na zemlji nagrađen, a kamoli zločinac i grešnik neće biti.